ti Boga, Bog Ferdinande. Oh, ti si, Juraj. Jesam. Daj, sjedni. Da, a ko bi bil ti Boga, pa tebe i onak više niko ne posećuje, ne? Pa kaj ti je? Kaj, deveti moj Ferdinande. Deveti. Šta sad, deveti je ovaj kralježak? A? Krug pakla. A. Moj Ferdinand. Mislil sam, znaš ono, kad su ti maknuli ovaj osmi skičme, a? Ovoga, da te opet muči, ne? A? Al, na. A? Jesi za pivicu? Ne. Kak su mi prokletnici maknuli jetru, ne pijem. A ja ti isto, samo bezalkoholno sad pijem. Pa kaj to još postoji? Ne. Ferdinande, kaj ti gledaš telku? Ha? Aha. Čuj. Zakaj je ne upališ? Pa kaj me tak moreš blesavo pitati? Vidiš da šparam struju. A? Male penzi, prokletnici. Eto, tako, moja Lili. I kakva sam lipa, ha? Sad sam lipo spremna za ples penzionera. E tako, jesam. A s kim ću ja bogat plesat tamo na tom plesu? Onaj moj Jure, od kad su mu izvadili ono malo kičme i ono bokun jetre, a uše nije ni zašto. Ja ne znam. A di on? Jure, srećo moja, ha? Jure! Pričeš ja koferd? A di će on nego koferd? Ja mislim da će njih dvoje umri zajedno. A ga umru zajedno, onda će lipo pokopat. Zajedno u grob. Ovako jedan na drugoga će leći. A onda će na grobu pisati. Ode počivaju dva tovara koji su više volili bumbiti nego što su volili svoje žene. A ko je ožalošćen, a ko će bogat? Osoblje golubice. E, kako će to biti moj Jure, srećo moje. Ajme, vomi moja ružna ljepotica, next generation. Tako lipo, ma. Evo ga! Evo ga! Koga, koga, Jura je? Ferdinande, pa kaj nije Dinamo sad dal gol Milanu? A, sanjaš, sanjaš, ej, Jura je. A koja je uopće reza? 7-0. Za Dinamo, ne? Ma ne, za naftaš. Nema ti više pravog nogometa, moj Ferdinande. Kak to misliš, Juraje? Se sećaš ti kad je onaj Mamić, ne, prodal Modrića, ha? Aha. To je bil nogač. To! A ti se sjeti, Juraje, kaj sam ja tebi još onda govoril? A kaj? E, moj Jura, nemaš ti, stari moj, danas više pravog nogometa. A kako to misliš? Kako to misli? Pa daj pogledaj. Pogledaj ovog dečka, ovaj Modrić, da, je li tak? Da. Dečko je fakat ono, genijalac, fakat je okej. Okay. I kaj sad, neki Mamić sad ti njega proda i di si onda? Ja ti velim, Dinamo ne bude, mislim, nikad po takvome ovoga dosanjal proljeće u Evropi. Ne,
Kaj ti znaš, mislim, možda bu. Ha, možda, možda. Samo do onda se bude možda Evropa i raspala. Gol! Gol! Ferdo! Gol! Daj se smiri, pa gledaj, jesi ti čorav, kaj ne vidiš da je autogol, ej. Autogol, pa dobro, kako je rezultat? 7-0. A za ko? Za Dinamo, ne? Za Dinamo, za Naftaš. To su bila vremena, moj Ferdinande. E, jesu, Jure, jesu. Ali lopta je još uvijek okrugla. A Blago Modriću, ta je ostvaril svoj životni san. A ti kao nisi? Ja nisam, moj Ferdinande, nisam. Jel ti uopće, mislim, znaš koji je moj životni san? Koji? Znači ti reći da živim onak jednostavnim životom, ne? Pa da imam najboljeg frenda. Pa to imaš, mene. Da je kraj mene neka žena kaj me voli, ne? No pa i to imaš, i imaš Lili. Kaj me voli, ne? Daj, Juraje, pa voli tebe tvoja Lilijana. A daju, podsjeti. Pa... Daj. Daj, ma. Ne, aba. Daj. Znaš da mi se ne... Ne. Ni meni, moj Ferdinand. Znam. E, Jure moj. Kaj? Ma baš nešto razmišljam, znaš. Jel ti znaš koliko si sretan čovjek, a? Ti, ja kad jedem ovaj tvoj čušpajz od mrkvice, ja sam najsretniji na svetu, Lili. Ima ženu koja ti kuha. I kuhaš najbolje na svetu. E, uvijek si lipo opran, ispeglan, obučan. E, i peglaš najbolje na svetu. Pa daj, urade. Ozbiljno ti velim, Lili, ti peglaš bolje i od kome i od babičke zajedno. Ima ženu koja trpi sve tvoje gluposti. Kako to misliš? Pa lipo, jel ne želiš ima dite? Pa da, Lili, nema me mučit. Jel nema šta li posaka ja? Lili, kad ti mene hoćeš ostaviti? Ma je, kada bi ja tebe ostavila, Jure moj. Jel viš koliko si sritan? Ma ja tebe nikad neću ostaviti tovare jedan. A zakaj? Vala zato što te volim, budaletino! No, kad te ne bih želiš malo romantičnije, ti boga. Kaj, ovo dobro. A vidiš, Jure, je da Lilijana tvoja tebe voli. Jedan na jedan svoj specifičan način, ali te voli. Znaš kaj, Ferdo, ja mislim da u našim godinama ljubav više uopće nije važna. Ma ne, moja, kaj je onda važno? Ferdinande, poštovanje. Poštovanje. Dobro, imaš i to, i imaš pravo. A, vidiš, moj Ferdinande, oprosti kaj ti uletavam u reč, mene, moja Lili, nikad nije volio. E sad ga se ereš, Jura, da ti moram tak grdo reći. Nije te poštovala, nije volila, mislim, pa zake ste, kak ste onda sve te godine bili skupa? To se i ja se to pitam. Nego, Ferdinande, daj mi reci, a kak je ona tvoja? Bela. Bela. Pa ništa me nemoj pitati. Beli, doktor da i bolje da ide. Na bolji. Daj mi reci kaj boju nju pustili iz one stanove. Pa teško, Jura, je teško bude ona izašla.
Sama teško. Gospođo Bela, imate posjet. Nisam ja nikakva Bela. Ja sam kontesa Nera. Ferdinande, došao si. Nisam ja Ferdinand, ja sam Jozo. Ferdinande moj, pa ti si zbog mene ime promijenio. Evo sam ti donio ovo, Bela. Nisam ja nikakva Bela, ja sam kontesa Nera. Dobro, evo sam ti donio malo cvijeća, konteso Nero. Hvala, prekrasno je. To ti je posebno cvijeće. A kakvo je to cvijeće? Plastično. Hvala, prekrasno. A šta to ti radiš? Goblen vidi Zigmund Freud. A što je zelen? Nije zelen, nego ružičan, stružičan. Kako je to tužno. Prije je pomagala ljudima koji su mislili da su prolupali. A sad je ona prolupala. Ja mislim da sam načisto prolupao, moja Bela. Samo zato što misliš da ti je koma supruga, misliš da si prolupao. Ma jok zato, on meni kuha, pere, čisti, to ja ga plaćam, to je u redu. Pa dobro, gdje je onda problem? U meni je problem. Zašto? Pa ponekad ga sanjam onako odjevenog u ženu, u haljini, znaš. Ajoj, poštedi me detalja, molim te. Stvarno, ponekad mislim da će me taj stari gnjavator nadživjeti, znaš. Da će otići ja prije njega, čeč. On će 150 godina živjeti. A to je lako moguće. Jezik pregrizla. Pa nije, kad netko otkrije te tvoje mutne poslove kojima se baviš, sve je moguće. Da, Bela, pusti to, nego ja već vidim komu. Kako me onako ko udovica ostane, ono, Bela, postoji neki stručni naziv za to, aj mi reci. Postoji. Je li, stvarno, koji? Luđak! Što ti je, ono, Bela, budi malo ozbiljna, možeš ti odmah, kakav si ti psihić, čovječ. Nego, Ferdinande, kako je tvoja supruga? Nisam Ferdinand i koma mi nije supruga. Nego ko je? Hajvan koji nikako da crkne. Tako govorit nemoj. Nego kako? Reci nikako da umre. Ja bi sad morao poći, Bela. Nisam Bela, nego kontesa Nera. Kamo, Ferdinande, kamo? Pa idem kući, Bela. Aj, Ferdinande, ne laži staroj ženi. Sram te bilo. Ajde. Ajde, idem ja sad, pa se vidimo, znaš. Ajde. Zbogom, Bela. Tu radiš, hajvane? A to si ti, prekinuo si moj razgovor. Šta sam prekinuo? Razgovor. Ma kakav razgovor, hajvanu jedan? Pa razgovor s gospođom, s duhom gospođe Babić. E, pripremi se za razgovor sa još jednim duhom, znaš. A čim? Svojim, eto čim! Čekaj, Grafe, ali ja sam još živ.
Točno, još si živ, ali nećeš dugo ako odmah ne prekineš s ovim, jes me čuo. Dobro. Ja, znaš, grofe, a baš sam pital duha gospođe Babiće za zdravlje. A će meni palit svijeće u mojoj kući, pored mene živa i zdrava. A znaš, grofe, pa ti već dugo godina nisi baš zdrav, na. Rugala se sova sjenci. Kako frizuru želite, gospođa? Neko koja paše uspješnoj, odvažnoj i strogoj odvjetnici. Sve ono što ja nisam. O, Sanja, već si došla. Malo prije, Anđe. Anđe, nikako da naučiš. Jo, ofarbat ćeš me u Ticijan crveno, skratit malo šiške, ispeglat skroz. Da ti mijenjaš lični opis. Pa normalno, Sanjić. I samo obrane. Ček da pogodim. Tvoj dragi muž saznao je za Petra. Šuti, Sanjo, šuti. Hoćeš da čuje da imam nešto s njegovim najboljim prijateljem? Je. Teško, pa nikad ne zalazi u frizerski salon. Da, za razliku od moje drage kćerkice. Mama, mama, šta je ovo? Potkošulja, Lana, dušo. Vidim da je potkošulja, ali čija je? Pa tatina, zlato. Tata nosi broj 62, a ne 48. Mama, više se ne možeš tako ponašati. Stalo mi prigovaraš zbog mog ponašanja. Oh, to me na nekog podsjeća. Anđo! Angie, pa ti nikad nećeš zapamtiti. U redu, Angie. Angie, što je ovo? Potkošulja. Da, potkošulja, ali nije ženska. Pa naravno kad je muška. Dobro, hoćeš molim te reći tim svojim padobrancima da ne ostavljaju svoje stvari tu svuda po stanu. Pa prosti, Pero nije padobranac. Ostalo ima zgodnog frenda. Aha, da, sigurna sam da si se spetljala i s tim zgodnim frendom. Vidiš, to ti uopće nije loše. Mogla bi se ja za njega čak i udati. Ima velik stan, ima velik auto, ima velik... Dobro, dosta. Ostalo ima zgodnog frenda koji bi bio sjajan ljubavnik. Mama, te tvoje gluposti moraju prestati. Zlato, ne bi bilo bolje da odeš doma i nastaviš strebati te glupe zakone, da budeš uspješna odvjetnica kao teta Sanja? Teta Sanja nije odvjetnica, nego pravnica u Zetu. Ali zato ima besplatan prijevoz, Da neka korist od njenog faksa. Ma, idem, a ti se javi tati. Kao da on se nekad javljam. Mislim, ti si zbilja nevjerojatna. To mi Pero kaže. Bok, curke. O, Viki, draga, kako je bilo na fitnessu? Super, izgubila sam čak 2. Kile? Ma kakvi, deke. Nikad ti nećeš smršaviti, moja Viki. Ma nemoj, od juče sam na dijeti. Zbilja. Kakvoj? Svemirskoj. Šta? Ništa ne ideš, osim mali zeleni. Cure, izgubila sam. Mozak. Dobro, to znamo odavno. Ne mozak, 2 kile. Ček, stvarno, od kad? Od jutros. Ma, vidi, kako lupeta, pa to je nemoguće da u tako kratko vrijeme izgubiš 2 kile. Nije, ozbiljno ti kažem, još jutro sam imala 2 kile više. I onda sam otišla na jogging, kužiš? Samo, čekaj, ti si stigla i jogirat. Da, i onda kad sam se vratila, istuširala sam se, sve lijepo sredila, stanem ja na vagu i opa, šta vidim, 2 kile manje. Uh-huh. A ja recim, jesi li pritom bila možda gola? Jesam. Eto, vidiš, biserka. Pa šta? Izgubit ću ja te 2 kile, vidjet ćete mi. Ja sam od jutros na dijeti. A da, a na koje dijeti? Pa onoj US. A ček, misliš onoj UN dijeti? No, pa to sam i rekla. Nikad ti nećeš spršaviti, draga moja. Pa šta, ja i ovako dobro izgledam. Da, reci to, Anti. Angie, ostavimo ga muža na miru. Polako, pa nisam ga ni dirnula još. Uostalom, Ante i tako nije zainteresiran za tebe. Stvarno? Rekao ti je to? Ne. Pa kako onda znaš? Pa pišem u godišnjem horoskopu. Ti zbilja voliš zabranjeno voće.
Sanjić, lako je tebi reći, ti nemaš niti muža da bi ti trebali vitamini sa strane. Svi su muškarci svinje. Zato sam se i rastala tri puta. Da, ali neke od tih svinja imaju jako lijepe šunkice, a meni se dopadaju i obožavam tu šunkicu. I ja jako volim šunkicu. Zato nećeš nikad smršavit. U tostu sa tartarom i s kiselim krastavcima. Viki. I sirom. Jednom plavušam, uvijek plavušam. Bog Lilijana! A di ste, Jure, moj više, a? Kaj di sam? Bil sam kod Ferde, ne? Aha. Pa di bi bil? Ja pitan glupost, jel znate? A kako mi stoji, a? O, o, trajna. No, dobro je. Nije to, Jure, nego ova vešta nova. A kaj je to novo? E, ovo sam kupila za ples penzionera. A, ples, a... A di je ples? Pa na penzionercu, Jure, valjda. Nisam čul za nikakav ples, Lilijana. Lažeš, Jure, idemo i točka. Pa znaš? Kaj tebi, pa kak misliš da bom u isto vreme, mislim, plesal i još se držao za ovu batinu, kak? Ma lipo ćeš parkirat taj štab sa strane. Što? Kaj? E? Pa ti si tuka, pa mislim kak bom stajal, ne? A Jure, srećo, ma ja ću te držat ako tripa, razumiš? Ti ćeš ovako malo micat nogama kada plešeš. Ne dolazi u nikakav obzir, kaj ti? Jure, da kaj? Se mi razumijemo, idemo i gotovo, jasno. Lilijana, daj me više, pusti na miru! Idem. Ma ti ćeš sada? Idem u Golubicu. A što nisu više spali to zmijsko gnjezdo? Ha? Lagal sam. Grofe, jel ti dobar ovaj gulaš od Crvenog križa? Bolje je od tvog u svakom slučaju, znaš. Jel, a 40 godina se nis tužil. Onda si na jednom počeo stavljat češnjak, hajvanu jedan i znaš da sam alergičan na češnjak. Ja, a možda to nije bilo slučajno. Oma! Je, oprosti, oprosti, šala, mala šala, šefe. A znaš ti da je češnjak najbolje povrće na svijetu? Ne? Znam, reci ti to onome grofu Drakuli, nemoj meni, znaš. Kaj si tak nervozan, grof? Kaj poslovi ne idu dobro? Ne idu, koma, ne idu. Već 5 godina sam ja u penzi. 5 godina. A znaš ti, grofe, da ti meni nekaj ne ide u glavu? Šta ti ne ide u glavu? Nije ti nikad nišlo, hajvanje. Kak to mislim si ja da ti primaš penziju, a cijeli život si samo švercal? A ja kao i sam cijeli život radil, bil skretičar, ja ne dobivam nikome. A šta, koma, budeš sigro ti Sherlocka Holmesa, znaš, ja ću ti glavu otkin. Čuj, grofe, znaš, kad pozvoni onaj naš poštar Zvonček mlađi, znaš, i donese penziju, meni je tu navek nekaj sumnjivo. A šta ti ima biti sumnjivo, šta? Pa kak to? Da penziju uvijek potpisujem ja, a primaš je ti. Znaš šta, koma, ja ću ti glavu otkinti, rekao sam ti, nemoj se ti baviti višim pitanjima, znaš? Bog, Bela. Nisam ja nikakva Bela. Ja sam kontesa Neda. Moj grofe. Pa nisam ja grof, znaš. Majka.
kako lijepo tebe što si navratio. Znaš li da me jutros posjetio i Ferdinand? Zlato, ja sam Ferdinand, znaš? Oj, moj grofen, ako ne budeš znao tko si, zatvorit će te u neku instituciju za moju. Da, Bela, hoću reći, kontesa Nera. Joj, pogledaj kakvo mi je lijepo cvijeće Ferdinand donio. I ja sam ti donio cvijeće, znaš, Bela? Kako cvijeće? Krasno cvijeće, direktno iz cvjećarnice. Evo. Ali moj grofe, nikada nisi znao s tim cvijećem. Ne sviđa mi se, Ferdinandovom je puno ljepše. Gubit ću tog Ferdinanda. Ne zvao se ja Gavrilo Princip. Pogodi, što sam ti donio? Cvijeće. Kak si pogodila? Daj, Ferdo, tvoj psihološki profil bi mogla sastaviti Viki. Pa misli, znaš kaj, Bela, zlato, ja sad ne kužim naprosto zašto si ti tak stroga odjedan put prema meni. Oj, samo neko gadno zabrlja nosi cvijeće i to, ho, ho, koje li slučajnosti, baš ono koje ja volim. Pa nemoj sad tako, ali ovo je posebno cvijeće, ovo je iz Nizozemske. Ma daj. Pa dobro, daj, ljubavi, pa nije sad valjda tak ispalo strašno. On... Ne, nije uopće strašno, tak strašno, užasno je strašno. Ja sam čekala 2 sata na parkingu, sama usred noći. Dušo, draga, ali grof je kriv, kužiš? Zašto sad grof? Pa on je rekao da će posao biti gotov prije ho-ho-a otišao. Da, ja, istovaranje nekog šlepera, inače tako brz posao, ovak. Ma dobro je, zlato, ajde, pa ne trebaš se sad ljutiti, jel? Da, uopće, što ste ti i Jura istovarali? Pa cvijeće, rekao sam ti. Kakvo cvijeće? Pa, iz nizu. Čekaj malo, ovo cvijeće nisi ti kupio, nego si ga ukrao grofu. Ne, nisam ga ja ukrao. No što, on ti ga je dao? Jako, gdje si umro, grofe, jako mi je dobar ovaj... sok od mrkvice. Ma odvratan je, odvratan je. Ja ga pijem samo što moram, jer je bolji od onih komini čudotvorni napita. Koma, kaj on živ? Je, ja se to pitam svaki dan. Bog, dečki. Bog, Ferdinand. Oj, dečki, sad sam bil baš u bolnici kod Bele. Ili bolje da velim kod kontese Nere. I ja sam bio danas. Znam da si bio, Ferdinande. Dečki, sve si mislim kad bomo mi izgledali kad malo ostarimo. Dečki, slovno se ja pridružim. Sram te bilo, hajvanu. U tim godinama hodaš po kafanama i još svoje piće on nosi. A nije to piće, šefe. To je moj čudotvorni nadomjestak. Kaj, da? A za kaj? Za slezenu. A ne. Gospodo, izvolite. A ja bi jedan ovaj sok od mrkvice mi daj. A ja bi prosil samo jednu čašu. Ti boga. Bog, Ferdinande. O, ti si, Juraje. Jesam. Sjedni. Da, a ko bi bil ti moga, pa tebe i onak više niko ne posećuje, ne? Pa kaj ti je? Kaj, 9. moj Ferdinande. 9. Šta sad, 9. ovaj, kralježak? A? Krug pakla, moj Ferdinand. Mislil sam, znaš ono, kad su ti maknuli ovaj 8. skičme, ovoga, da te opet muči, ne? Al, jesi za pivicu.
Ne. Kak su mi prohletnici maknuli jetru, ne pijem. A ja ti isto, samo bezalkoholno sad pijem. Pa kaj to još postoji? Ne. Ferdinande, kaj ti gledaš telku? Aha. Čuj. Zakaj je ne upališ? Pa kaj me tak moraš blesavo pitati? Vidiš da šparam struju. Male penzi, prokletnici. Eto, tako. Moja Lili, ej, kaka sam lipa, ha? Sad sam lipo spremna za ples penzionera. E tako, jesam. A s kim ću ja bogat plesat tamo na tom plesu? Onaj moj ure, od kad su mu izvadili ono malo kičme i ono boku jetre, a uše nije ni zašto. Ja ne znam. A di on? Jure, srećo moja, a? Jure! Ćeš ja koferd? A di će on nego koferd? Ja mislim da će njih dvoje umri zajedno. A ga umru zajedno, onda će lipo pokopat, zajedno u grob, ovako jedan na drugoga će leći. A onda će na grobu pisati. Ode počivaju dva tovara koji su više volili bumbiti nego što su volili svoje žene. A ko je ožalošćen, a ko će bogat? Osoblje golubice. Kako će to biti moj ure, srećo moje. Ajme, vomi moja ružna ljepotica, next generation. Tako lipo, ma. Evo ga! Evo ga! Koga, koga, Jura je? Ferdinande, pa kaj nije Dinamo sad dal gol Milanu? Sanjaš, ej, Jura je. A koja je uopće reza? 7-0. Za Dinamo, ne? Ma ne, za Naftaš. Nema ti više pravog nogometa, moj Ferdinande. Kak to misliš, Juraje? Se sećaš ti kad je onaj Mamić, ne, prodal Modrića, ha? Aha. To je bil nogač. To! A ti se sjeti, Juraje, kaj sam ja tebi još onda govoril? A kaj? E, moj Jura, nemaš ti, stari moj, danas više pravog nogometa. A kak to misli? Kak to misli? Pa daj pogledaj. Pogledaj ovog dečka, ovaj Modrić, da, jel tak? Da. Dečko je fakat ono, genijalac, fakat je okej. Okay. I kaj sad, nek Mamić sad i njega proda i di si onda? Ja ti velim, Dinamo ne bude, mislim, nikad po takvome ovoga dosanjal proljeće u Evropi. No, kaj ti znaš, mislim, možda bu? Ha, možda. Samo do onda se bude možda Evropa i raspala. Daj se smiri, pa gaj, jesi ti čorav, kaj ne vidiš da je autogol, ej. Autogol, pa dobro, kako je rezultat? Koliko? 7-0. A za ko? Za Dinamo, ne? Za Dinamo, za Naftaš. To su bila vremena, moj Ferdinande. Jesu, Juraje, jesu. Se sećaš. Ali lopta je još uvijek okrugla. Blago Modriću. Ta je ostvaril svoj životni san. A ti kao nisi?
Ja nisam, moj Ferdinande, nisam. Jel ti uopće, mislim, znaš koji je moj životni san? Koji? Da ću ti reći da živim onak jednim jednostavnim životom, ne? Pa da imam najboljeg frenda. Opa, pa to imaš, mene. Da je kraj mene neka žena kaj me voli, ne? No pa i to imaš, i imaš Lili. Kaj me voli, ne? Daj, Juraje, pa voli tebe tvoja Lilijana. A daju, daju, podsjeti. Pa... Daj. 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 Znaš da mi se ne... Ne, ne. Ni meni, moj Ferdinand. Znam. E, Jure moj. Kaj? Ma baš nešto razmišljam, znaš. Jel ti znaš koliko si sretan čovjek, a? Ti, ja kad jedem ovaj tvoj čušpajz od mrkvice, ja sam najsretniji na svetu. Lili... Ima ženu koja ti kuva. I kuhaš najbolje na svetu. E, uvijek si lipo opran, ispeglan, obučan. E, i peglaš najbolje na svetu. Pa da, Jure, ide. Ozbiljno ti velim, Lili, ti peglaš bolje i od kome i od babičke zajedno. Ima ženu koja trpi sve tvoje gluposti. Kako to misliš? Pa lipo, jel ne želiš ima dite? Pa da, Lili, nemoj me mučit. Jel nema šta li posaka ja? Lili, kad ti mene hoćeš ostavit? Ma je, kada bi ja tebe ostavila, Jure moj. Jel viš koliko si sritan? Ma ja tebe nikad neću ostaviti tovare jedan. Pa zakaj? Vole, zato što te volim, budaletino! No, kad to nebro želiš malo romantičnije, ti boga. A, ovo dobro. A vidiš, Jura, je da Lilijana tvoja tebe voli. Jedan na jedan svoj specifičan način, ali te voli. Znaš kaj, Ferdo, ja mislim da u našim godinama ljubav više uopće nije važna. Ma ne, moj.